ćete reći nakon ovog klipa? Volim vas i ljubim Mila Milošević. Gledamo sljedeći klip. Dobro, Stefane, što da radim? Da te bilo mi glupo. Ok. Ne znam. Nisu ubila nikoga, Dalila. Šta ti je, sine? Niko ubila nisu. Šta plačeš? Ne, nemojte. Pošaj mene, sine. Pa znam. Pošaj svog druga Micu, sine, što nemoj da plačeš. Dalila. Biće sve okej, okay. Sine, nemaš razloga, plačeš. Sine, šta ste toliko predala se? Pa biće sve okej, okay. Ajde. Uradila, uradila, nisu bila nikoga ženska glavna. Sada da tu... Pošaj mene, u sunce. Hoće da legneš? Da, ne, hoćeš da legneš, sine. Ha? Hajde, lezne. Hajde, lezne. Hajde, lezne. Hajde, lezne. Hajde, lezne. Možeš ti sve polako. Ajde. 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 Alo, pusti tamo njih dvoje, nek sjede, nek razgovare, nek istresu svoju priču. Ti se ne mješaj tu. To tebe ne interesuje. To tebe ne interesuje. Ako nije, ako ne bude prema tebi, ok, tako je trebalo da bude i kraj priče. Nemaš ti sad nešto da tu praviš od toga traum? Nemaš da praviš od toga traum, pošaj mene. Kako? Ja ti kažem kod drugu. Dobro, pa okej. Okay. Okej, okay, ti ako si bila iskrena, on, ali ona koja lago, lago je sebe. Šta te boli? Ne moraš ništa da sudiš naprijed. Možda treba sam da poprine priče, tamo nije dvoje. Bolje, i ako ne ide da se završi sad, nego da živiš u nekoj naravni. Čemu šta? Šta te boli? Ja moram da budeš bilo s kim, budi samo šta te boli. Na kraju kraja budi samo, boli te. Šta? Nisam zavolila toga, nije sve. Pa dobro, zavolio ću ga. Sve okej, okay, ništa ne, ali ovo što radiš samo se kida svakoga sebe. I sestru, i oca, i svako se kida sebe, sve znači. Zavolila ga, okej. Okay. Ako je on tebe voli, bit će sve okej. Okay. Ako ne voli, šta sad radi se, prebolit ćeš. Pa šta, nije sada mrtva glava pala. Desilo se, desilo se. Šta se, da ću sada ovde da dramiš. I ako misliš da neke stvari opravdaš, onda mora za svoj stvar da se boriš. Da nas ubiđi sve da je to bilo ljubav, da nisi nešto namjerao, da nikog nisi... A ne da plače si. Kako je Dejanu bilo se, kada bi neke stvari moram da kapiraš. Pa izdržao se. Jebi se. Izdržao, on je plakao, lupo glavom, tu pričao sa njim, tu satima se. Desilo vam se to u životu, oboje ste na neki način uradili te stvari, tako vam se desilo što ja ne radim. Ti sad plaće zato što je sad smanjeno. Bude, boli te. Ako misli on treba bude se, neka bude se. Boli te baš. Boli te baš. Ne treba da bude s tobom, a da misli na majstor ne razumije. I ti da bude sa Dejanom misliš na cara. Ne može, brate. Ako ne može, ne može.